Možemo da vidimo kako to izgleda kod njega. Ono što je interesantno, gospodin Risi se bavi i trgovinom teladi, osim što ima naravno ovu farmu koju je izgradio za tov oko 40 junadi. Nije to neki spektakularan objekat, to su samo naravno blokovi, jedna nadstrešnica sa treće strane je otvoren. Gospodin Risić tu sam hrani, ali trenutno kad smo mi došli kod njega, većinu junadi je već isporučio. Ostalo je svega nekih 5 komada koji su, verovatno, dogledate ovaj prilog, također vrlo verovatno već isporučeni. Ovo je zanimljivo. Ovo je sveska gde se beleže podaci od tamo negde 90. godina pa do danas koliko je bila cena teladi i cena junadi. Bolje od Zavoda za statistiku, bolje od bilo koje institucije, gospodin Ristić ima i koji je bio kurs dinara, koji je bio kurs marke, odnosno evra tada u to vreme, koliko je on prodavao junad, koliko je kupovao telad. Dakle, vrlo onako iscrpno može svašta da se zaključi iz tih papira o kretanju cena. Ali u svakom slučaju, dakle, da vidimo jednu interesantnu, jednu zanimljivu, a i lepo priču porodice Ristić. Počeli smo da se bavimo sa tovom negde oko 94. sa intenzivnim tovom. Znači, baš ono što kada na veliko kapacitet nam je 40 utovljenih bikova ili 50-300 kilaša. Zatekli ste sad 5 komada zato što smo u trenutku naišli u trenutak prodaje. Gdje smo imali sad 22 komada, gdje smo prodali tu lokalnom našem mesaru, Jovanović, znači korektan je na isplati, što je najvažnije sad ovog momenta. Tako da svake nedelje po jedan boks mu daje. I koja je cena bila pri prodaju? 2,05, 2 evra i 0,5 centi. Tako je bila prodaja. A reći sam, kako se vi snalazite što se tiče iskrene junadi, silaža, koncentrat, koje cene inače svih tih repromaterijala, kako je posao stoji po vama? Ovako, silažu sejemo, negde oko 5 hektara kukuruza sejemo mi u našim njivama, toga pravimo silažu, nešto oberemo i to imamo možda tako do januara, posle od januara kupujemo koncentrat. Sad oko cene koncentrata, baš konkretno juče, imao sam cenu od 21 dinara i 60 para. Juče su mi rekli cenu 26 dinara i 20 para. 5 dinara je poskupeo od juče koncentrat. I onda, pa, kako će... Znači, ovako smo bili maltene na granici. Sad baš će biti nula maltene. Bilo je zaradne 10.000 po biku. Znači, do sad. Sa tom cenom 20. Jer tele je 50.000, 2,5 tone hrane, potroši bik. Znači, tele od 130-140 kila do 550 kila. To je još 50.000, to je 100.000. Bik 550 kila ti je 110.000. Znači, bilo je 10.000. A sad ako je 25, 2,5 tone, to je 62.000 i 50-112.000. Znači, to je bez lečenja i ovakvih čudesa. Sad malo silaža tu štedi, radi, to se ne računa ništa. Dobro, rečite mi ipak, da li od ovog posla, po vašem iskustvu do sada, može da se živi na neki način? Vi se bavite i drugim stvarima, naravno, osim ovog, trgovinom. Ali koliko vam je ovo značajno? Pa, da vam kažem ovako, to je neka ušteda. Ja bih preporučio svakom seljaku koji je u mogućnosti da makar i 5 komada dosta drži. A već ko će malo više da se... Jer ipak, on proda 5 komada, uzme 500.000 dinara. To su velike pare danas. A to može svako, makar ja to pričam i svojim tu prijateljima i tako. I mnogi su me i poslušali. Krenuli su. Jer ipak to je neka za seljaka, poljoprivrednog proizvođača, znači zaliha, banka neka. Jer ipak... Mislim, gospodine Ristić, evo to je interesantno. Vi ste ovako Rom, srpski. Da, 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 pravoslavac. Pravoslavac, pa da. Bez obzira da ste... A, dobro, ali... Ali, reći nam, obično znamo da ima puno naših sugrađana romske nacionalnosti koji su sirotinja, žive po gradovima prilično loše, u prilično lošim uslovima. Da li mislite da je ovo bolja alternativa bavljenjem poljoprivredom i da li mislite da je to realno da neko može da se bavi poljoprivredom? Kako vi o tome razmišljate? Pa ovako, bolje je da se bavi poljoprivredom, normalno. Znači, sad pitanje je koliko ko ima od njih uslova. Ipak meni je deda ostavio nešto zemlje, otac mi ostavio nešto, sam i ja dokupio i mi, na primjer, moj pradeda, nije imao možda 20 akari zemlje, jer posle smo mi dokupili tako da imamo oko 6-7 hektara sad obradive površine. Ali ima, na primjer, ljudi koji nisu mislili možda njihovi preci tako. I oni su ostali prepušteni socijali i tako. Ali normalno da je bolje biti gazda svoj na svome nego iti moliti, kukati i prositi. Znači, znamo već šta se radi sve.
Naravno da je kvalitet ishrane jako bitan za poboljšanje uslova na farmi, kako mlečnosti, tako i prirasta. Da bi imali dobru silažu, onda pre svega bi trebalo da razmišljate o hibridu kukuruza koji ćete sejati. U narednih nekoliko minuta čućete iskustva naših poljoprivrednika sa hibridima kukuruza KVS.